Dobar dan, Bojana Urošević, Tanjug. Ja vas uopšte ne vidim, izvinite, da li zbog sunca ili... Aha, izvinjam se. Hrvatski mediji pišu da vas treba uhapsiti kada dođete u Jasenovac, dok istovremeno u hrvatskim medijima ima mnogo pohvala Srba na temu letovanja u Hrvatskoj od Dubrovniku u Rovinju. Kako vi to tumačite? Da li time žele da kažu da ste vi glavni problem u odnosu Srba i Hrvata? Izvolite, izvinjam se. Zamolo da zaboravim da će da me apse. Što se toga tiče, pa evo ja sam se ponudio bio, dobrovoljno. Sam da uđem. Sam da uđem. Što je bio problem? A te, mogu da vas pitam nešto? A šta vi mislite, zašto su oni one sramne priče iz Petrinje puštali u javnost? Puštali su u javnost misleći da će da me uplaše. Da ću da kažem, ne pada mi na pamet da više idem u Jasenovac. Pogledajte tajming te besmislene priče. Čak i ne razumevajući kakav je to skandal. Zamislite šta bi bilo u Evropskoj uniji da mi izmislimo za Plenkovića da je ovde tukao zarobljenike ili negde drugo i radio ne znam šta. Zamislite kakav bi to skandal bio. Oni su to ne samo izmislili, već su celu akciju osmislili, dakle, nisu oni pustili nekog tamo kretena da slaže, nego su celu akciju osmislili misleći da će moći da proizvedu efekat kod mene, da me uplaše i da ne tražim odlazak u Jasenovac. A što se tiče njihovih punih tabloida, prepunih Srba koji hvale Dubrovnik, Rovinj i sva druga mesta, u pravu su ljudi, hvale ih, prenose informacije. Imaju ljudi pravo da ih hvale. A mene ne interesuje ni Dubrovnik, ni Rovinj. I kao što vidite, ne stidim se da to kažem, uprkos desetinama i desetinama hiljada Srba koji samo o Dubrovniku i Rovinju i pričaju. Nikakav problem nemam, zato što nije moj posao se dodvoravam ni ovde nikome, a tamo još manje. I za mene je važan u Hrvatskoj Jasenovac. Važno mi je Jadovno. Važno mi je i Smiljane. To je ono, znate, kad su Teslu proglasili za Hrvata, iako sa Hrvatskom nikakve veze nema. To je kao kad bismo mi rekli, mi smo nastavljači Zapadnog Rimskog carstva, jer imamo 17, 18 rimskih imperatora koji su rođeni na teritoriji današnje Srbije. Ajde, nemojte kad vas molim. Tako da, a da ne pričamo o tome šta su sa porodicom Tesla uradili. Tako da, što se mene tiče, hapšenje je sasvim okej. I to govori o prirodi režima. Ali da me ućutkaju i kad govorimo o vrednostima Srbije, antifašističke i antinacističko opredeljenje Srbije, branit ćemo, štitit ćemo i čuvat ćemo po svaku cenu. Mnogo, mnogo, mnogo stotina hiljada Srba je izginulo u odbrani zemlje od fašizma i nacizma. Pre svega, naravno, i nemačkog i italijanskog, ali pre svega oličenog u ustaškom pokretu, da bismo imali pravo da se igramo sa svojom prošlošću, jer bismo se time igrali i sa svojom budućnošću. Tako da od toga neću da odustajem, ako je hapšenje jedan deo toga, ja takođe sa tim nemam nikakav problem. Pravo da vam kažem, samo bi se tradicija nastavila, porodične Vučiće. Što bi moja generacija bila izuzeta. Tako da, kad su očevi ono što je otac gradio, spalili sve, a njemu oca ubili i tako dalje, to hapšenje mu dođe kao da uzmete sladoled pa šetate negde. Ništa posebno. Izvolite ako imate još neko pitanje. Nikolina Berga, televizija Pink, dobar dan još jednom. Predsjedniče, i danas je izašlo na desetine naslova u hrvatskoj štampi protiv vas. Da li očekujete da će ta kampanja da prestane ili mislite da će se pojačavati kako se i bliži godišnjica Oluje? Što se tiče hrvatske kampanje i desetina tekstova i danas, pa svaki dan je. Ja, pravo kako vam kažem, ja ih razumem. I neće to prestati.
I ne traje to od pre 7 ili 10 dana. To traje već 1,5 godinu. Ja sam vam o tome govorio, ali to nikoga ne interesuje. Oni bi želeli da svi Srbi pričaju samo o Dubrovniku i Rovinju. Oni bi hteli da to bude jedina stvar i jedina vest. A onda se dogodio zli Vučić, grozni i odvratni Vučić, koji je rešio da ne priča samo o Dubrovniku i Rovinju. Koji, za razliku od onih iz Republike Srpske i Srbije, koji mu sole pamet o patriotizmu, ne priča o slanom moru i morskim krastavcima i ježevima, već priča o srpskim žrtvama. I neće da dozvoli da nacistička zlodela prođu tako da kao da se nikada nisu dogodila. Ali od te lične kampanje mržnje prema i protiv mene, koja je očigledno orkestrirana iz samog vrha hrvatske vlade, i nemam nikakav problem sa tim, jer ste videli da oni imaju bukvalno template, ono copy-paste tekstove protiv mene. Dakle, nemam nikakav problem sa tim. O njihovim sposobnostima neću da govorim, to je posao za hrvatske građane da pričaju. Zamislite mene tako glupog, ludog, blesavog, nikakvog, iz onog veka, a posle toliko stotina godina uspeo da stigne Hrvate po visini bruto domaćeg proizvoda. I tako glup i tupav uspeo da obezbedi da Srbija ima suficit u trgovini s Hrvatskom. Možete misliti da sam tek pametan kakvi bi rezultati bili. I da sam malo finiji, malo više evropski ili ne znam šta sve. Dakle, bez obzira na sve, mene i dalje neće da zanima ni teritorijalno more, ni epikontinentalni pojas kod Dubrovnika i Rovinja, ni da li sunce ide uz Malvaziju ili obrnuto, zanimaće me žrtve srpskog naroda i zanimaće me da niko ne gazi po žrtvama srpskog naroda, koje su stravične bile. I nećemo dozvoliti reviziju istorije u koju ulažu ogroman novac. Za mene je mnogo važnije pitanje zašto se o tome ne govori, a tamo je to dočekano kao fantastično otkriće na osnovu knjige Stevana Moljevića, Homogena Srbija, napravi onaj Stjepan Loza, kaže, izvanredna knjiga koja pokazuje da su Srbi počinili genocid nad njima. Pa to je stvarno neverovatno. Tako i u selu, dakle, moj deda, njih 25 su svojim glavama i svojim grudima napadali njihove puščane cevi i njihove bajonete, tako da žestoko su ih napali i ugrozili i miran san, makar na pola sata, sumnjam da su se više od tih pola sata mučili, pošto su ih pobili sve. Tako da, kako vam kažem, svako ima svoj posao. Neko, normalno je da ljudi u savremeno doba se brčkaju i kupaju, da uživaju u tome. Ja sam srećan zbog toga. Mogu zbog dobrih primanja koje imaju ovde ili zbog dobrih primanja koje imaju bilo gde. To je njihova stvar. Ja sam do 1991. godine, dok smo imali zajedničku državu, gotovo svake godine kao dečak i roditelji vodili od tada, nikada nisam otišao i neću da idem. Jedino što me zanima to je ono što imam službene obaveze nekad, pošto službenih obaveza sa njima gotovo da nema. Interesuje me jedino Jasenovac, Jadovno, druga srpska stratišta i to je jedino što me zanima. I tako će biti do kraja mog života. Radi ovaj posao ili ne radi. Uz uvek želju, naravno, da napravimo bolje odnose, ali bez oprosta nacistima, bez oprosta za najteže zločine koji su činjeni protiv našeg naroda. A posebno mi je zabavno bilo ono kada su rekli da će Hrvatska se prema Srbiji odnosi kao Bugarska prema Severnoj Makedoniji, tako da sam se tu slatko nasmejao. Jedva čekam da to vidim. Jedva čekam da to vidim. I prvi put da čujem na onome kako se zove IGC ili tako nešto. Pa da dobiju odgovor kakav zaslužuju. U sred Brisela. I oni i njihove sile zaštitnice. Izvolite, imate li još neko... Jeste, šta je...